Porodica Trbović iz Gornjeg Milanovca pre skoro dve decenije na svojoj koži osetila je posledice užurbanog gradskog života. Našeg domaćina, gospodina Branka, sve rasprostranjenije bol savremenog doba dijabetes odvela je u potragu za skrovištem od gužve, stresa, odnosno načina života koji je najčešće i uzročnik brojnih zdravstvenih problema. Tražeći mir za dušu, pronašao je zapravo nešto mnogo dragocenije. Lek za sve. I to upravo ovde u pitomoj zelenoj šumadiji i selu Ozrem. I tu je bilo imanje moje supruge i moje. I ja sam došao tu, video, imala su dva izvora i ja sam odlučio da to napravim tu priču ovde i da sebe izlečim. I to je tako krenulo, pomalo, pomalo, pomalo. Ja sam primao inzulin dva puta dnevno. Kad sam došao ovde, samo pijem neke tablete posle 2-3 godine, znači bezmalo sam izlečio šećer. Onda sam ja posle toga došao na ideju da uradim ovako nešto, prvo za moju porodicu, pa posle toga smo rešili da komercijalizujemo, zato što ja imam četvoro unučadi i da oni od nečega bi mogli da, ako hoće da žive i da rade, da nastave i tako dalje. I tako je nastalo etno selo Trbović, sada već nadaleko poznato svim ljubiteljima prirode, jer ovo dobro skriveno mesto omeđeno šumama, cvetnim livadama i voćnjacima, gde se čuje samo zvuk sa obližnjeg potoka, nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Zato i ne čudi što se poslovna, ali i životna priča porodice Trbović brzo razvijala. Jedno i drugo vuklo, znate, kad krenete, recimo napravite samo jedan smeštajni kapacitet, jednu sobu, onda iziskiva druga, pa treća, pa onda dalje redom, kad leti dolaze, počela deca da dolaze i onda sam ja ovaj bazen, došao na ideju da uradim bazen i onda kad smo radili bazen, onda su već počeli da dolazi malo više ljudi, malo komšije, malo prijatelji i tako dalje. Sve je prilagođeno prirodi, znači sve što je moglo prirodno, kamen najviše, trava, šuma i tako dalje. Tokom poslednjih 6 godina ovo ušuškano mesto crvenim slovom obeleženo je na turističkoj mapi Gornjeg Milanovca, a kako i ne bi. Pored ambijenta koji ostavlja bez daha, srdačni domaćini se trude da oni koji ovde dođu kao gosti i stranci odlaze kao prijatelji kuće koji se vraćaju i sezone u sezonu. A to je za Trboviće najveća nagrada. Savremeni turista najviše dolaze ovde zbog mira i tišine, vazduha i hrane. U našem komšiluku imamo tu ljude koji nam distribuiraju i paradajz i papriku i krastavce i sir i kajmak i mleko i sve uzimamo domaće. To je poenta turista. I kuvana jela. Po želji turiste. Ne danas imamo kovano ovo ili ono, nego turista dođe šta bi se želili da ručate, večerate, mi im to spremimo. Baba Zora je glavni za to, ona je vrsna kuvarica, ima jedna žena koja je pomaže tu i tako da je ekstra. Ljudi su prezadovoljni. Kogod dođe ovde, vraća se više puta. Primamo i vouchere ove državne, tako da nikakav problem nije. I svaki dogovor je moguć. Znači, svi gledamo, kogod dođe od gosti, gledamo kao da su naši narođeni. S obzirom da sezona traje od aprila pa do oktobra-novembra, odnosno do kada vreme dozvoli, baba Zora i deda Branko imali bi pune ruke posla da im najbliži ne priskaču u pomoć, a neko poseban stalno je sa njima. Imam četvoro unučadi. Imam jednu najstariju unuku 20 godina i jednog momka 7. razred, unuku 6. razred. Ali ova mala Nina, ona je nešto najna. Ja njih volim sve, ne može svaki prst boli, ali ona je tu. Tako da se ona baš uključila u ovaj deo posla da bude turistički vodič. Svašta nešto ona to voli da bude i sa mnom je uglavnom. Ja sam zadužena da budem turistički vodič. Pa vodim ih do crkve, ovde ima jedna, crkva Svetog Jovana. Onda vodim jedan malo duži put, to je do stare škole i do starog doma i tako dalje. I otprilike im pokazujem što je bitno, kad je napravljeno, kad je završeno, kad je renovirano, kad je završeno sa renoviranjem i tako. Koliko ljudi ide sa tobom? Koliko je najviše išlo? Pa do sad ja sam prve goste sad vodila i to je bilo četvoro. Dvoje odraslih i dvoje dece. Ko više postavlja pitanja? Deca. Je znaš odgovore na sva ta pitanja, ti naporno? Pa neka su malo teže, neka su malo lakše, zavisi. Ali ti se dobro pripremiš, rekla bih. Da.
kad neko dođe, šta bi mu ti preporučila? I da vidi, i da proba. I šta jednostavno, u čemu ti uživaš ovde? Pa ovde uživam u miru i tišini, u kupanju ovde u bazenu, u obilasku turista. To mi je najlepše, da. Čuli ste sve. Na ovom magičnom mestu dočekat će vas tim iz snova. Svako sa svojim zaduženjima i sa velikom željom da ulepša odmor dragim prijateljima. Kada ćete vi biti jedni od njih, sami odlučite. Ali ne zaboravite da je već 80% kapaciteta tokom letnjih meseci rezervisano. Budite brzi i učinite odmor sebi i svojim najbližima nezaboravnim. Trbovići vas čekaju.